Ćao, ja sam Johnny, ovo je program Sasvim digitalno i jedna emisija iz serijala Hibridni program, odnosno kako formirati i kreirati svoj e-book i zaraditi. Danas je tu sa nama jedan sjajan momak, Dragan Marcanović, koji je fitness trener i koji se krio dosta dugo iza Dragan Fitness trener, krije se i dalje, tvorac programa insulinske rezistencije, znači protiv insulinske rezistencije, koji je rešio svoj problem bez lekova i napravio je razne stvari što će nam sad ispričati, a ja sam veoma zahvalan što je večeras, odnosno sad već sutan danas sa nama tu i što hoće uopšte da podeli priču. Dragane, hvala ti i dobrodošao. Čast mi što sam pozvan, da kažem, u emisiju ili vlog, kako god to bilo. Kad sam se obratio uopšte Nikoli da dođem uopšte, da kažem, da ga pitam za pomoć i to, tad sam u nekom momentu radio sa, da kažem, nekim određenim brojem ljudi koji tada, da kažem, izlaze nekih 30 klijenata mesečno, nisam imao svoj ni jedan e-book. Bio sam zadovoljan u tom momentu, ali sam zamišljao i imao sam viziju da mogu mnogo više i kad sam vidio na Instagramu Nikolu i njegov profil, oduševio sam se i rekao sam prosto moram čovjeka ovdje iscimam i želim s njim da radim. Znači nam da je bilo nešto, pitao sam ga bukvalno da samo da se nađemo pošto po to i da to odradimo, volim više uživo da sarađujem sa nekim i stvarno nisam pogrešio i mogu da kažem otvoreno, to nisam čak nikad ni Nikoli rekao uživo, kad god bukvalno sam imao neki problem, što god to bilo vezano za društvenu mrežu, da kažem i to, kad god sam ga iscimao, čovjek mi je bio tu na dohvat ruke, isto momenta bukvalno odgovara, znači ako bilo kome treba, bukvalno respekt i stvarno za ažurnost. Evo i toliko poziće stvarno očekivati da svima odgovorim, a nekad ne mogu. Ali stvarno respekt za to. I onda kad sam, zacrtali smo neke cilje u tom momentu, da kažem i sve, i imao sam neki, da kažemo, cilj, da to bude nekih 60 ljudi s kojima bih radio u narednih, da kažem, godinu dana. Taj cilj se, da kažemo, brzo ostvario i na kraju je došlo do nekog cilja, to je, da kažemo, rezultata, da imam 100 klijenata, u prosjeku već nekih 12 meseci. A sa Nikolom sarađujemo od marta 2022. godine. Možeš da se setiš kako je bilo na početku? Odnosno, kakav si bio, gde si bio, u kojoj poziciji, šta si tada radio kad smo se upoznali? Da, kad sam se upoznao sa Nikolom, tada sam radio još jedan posao uporedo sa ovim, znači radio sam u Nike-u kao prodavac i uporedo sam radio online posao, znači izradu planova ishrane i treninga, uglavnom je fokus na izradi planova, to je programa za insulinsku rezistenciju i kad sam došao tu sa Nikolom i sve i kad smo pričali, komunicirali i onda sam mu, da kažem, ubrzo video iz njegovog rada da je dobra priča, a i on mi je preporučio lično da napišem e-book, jer je to dobra stvar, da podignem posao, da podignem svoju priču i zaradu i sve ostalo profit i ubrzo posle toga, da kažem, ajde, prošlo je možda nekih 4 meseca od saradnje sa Nikolom, uradio sam e-book i stvarno bio to pravi boom. Znači, svaka reč koju smo pričali i sve bukvalno, baš sam bio iznenađen svojim e-bookom i mislim da posle toga sam napisao još jedan e-book i ubrzo posle toga sam napustio posao. Da. Znači, ko napiše e-book? Da, ko napiše e-book, možda napusti posao. Šta da kažem dalje, negde otprilike, da kažemo, sad nisam možda baš prestigao Nikolu u prodaju, kao što je on napisao pre njega na storiju, 1100 e-booku, ali mislim da sam tu negde oko 1000, ne držite me za reč. Sižeš me toga. Da. Ali stvarno, ako slušate Nikolu, možete da napravite ozbiljnu priču i treba da pišete e-bookove, jer će stvarno da promeni vašu priču, karijeru i posao i profit. Mogu da me koliš isprće da smo namestili, ti sad ima već. Ali sve od srca. Dobro, reci mi, šta je tebi stvarno donelo pisanje e-book, odnosno prodaja i samo pisanje, znači kreiranje, imao si pre toga 1 na 1, radio si dosta na 1 na 1 i to znam da oduzima mnogo vremena, radili smo i ti i ja 1 na 1, tako da je stvarno to jedan proces koji je dugotrajan, nije lak i razumem da i ti imaš mnogo poruka na koje moraš da odgovoriš, ja imam. Uvijek. Tako da je to nešto, da kažemo, što je uvek intenzivno, međutim šta mene zanima, to je kod e-booka šta se događa i kako tebi taj e-book, u stvari pasivni prihod, u stvari dozvolio da imaš šta je to što je korisno za tebe. Svakom je nešto drugo korisno i u ovim intervjuima uvek pitam kome nešto, odnosno šta mu je najvažnije. Znači, šta si ti dobio od e-booka? Ćemo morati da sečemo. Gospodin. Možeš se ubati kao prelaz. Životno je.
Što se tiče e-booka, ja sam prvo to jednostavno gledao više kao, da kažemo, za druge ljude, šta će prvenstveno tu ljudima koristiti. Nisam gledao, da kažemo, sebi u tom momentu ni profit nisam zamišljao, nisam imao viziju da to može tako da bude. Išao sam u to, da kažemo, korak dalje, sem tog, kažem, plana ishrane, plana treninga, da napravim, da kažem, taj e-book koji će jednostavno dati ljudima neke brze recepte i mnogo smjernica vezano sa tu insulinsku rezistenciju, da kažemo, ishranu i trening, a da pritom ko nema dovoljno novca, da može da kupi taj e-book. Znači, ko nema para za plan ishrane, u tom momentu može kupi e-book, da premostite neki određeni period i posle kad dođe u situaciju da može da kupi, da izdvoji novac za plan ishrane koji je skuplji od e-booka, onda jednostavno kupi plan ishrane. I stvarno, da kažem, dono mi je dobar profit i mnogo puta se proda i mnogo zadovoljnih ljudi ima koji su kupili e-book i dosta im stvarno pomaže, mnogi ljudi su smršali, da kažemo, i pomogli sebi u tom procesu, da kažemo, izlečenja insulinske rezistencije. Super. Reci mi, jel planiraš još neki e-book ili sad to ide dalje u neke druge radionice online? Pa, iskreno planiram, ne mogu baš od posla trenutno da stignem da se posvetim pisanju, ali sigurno narednih, da kažemo, 6 do 12 meseci sigurno će izaći novi e-book koji će biti onako jednostavno kompletan e-book, jer prvi e-book je napisan na konto 100 recepata za insulinsku rezistenciju sa, da kažemo, postna jela, mrsna i tako dalje. I drugi e-book je napisan 50 zdravih slatkiša kod insulinske rezistencije, bez rafinisanog šećera. A ovaj treći e-book koji planiram da napišem bit će prilike kombinacija prvog i drugog, znači bit će i zdravih slatkiša, bit će i ovako recepata, znači raznih, i bit će bukvalno uopšte smjernice, jedan, da kažemo, vodič bukvalno kako izlečiti insulinsku rezistenciju ili držati je pod kontrolom bez lekova. Nemoj da gledaš ženske sa strane, ovo što se okreće to definitivno ne znam šta radi, ali super. Reci mi samo još jednu stvar, a to je ko je bio Dragan pre par godina, ali možda se setiš, i odnosno ko je Dragan sad i šta bi dao, koji bi to savjet bio kad bi sad mogao da nađeš tog malog Dragana mislim nije mnogo mali, ali 2-3 godine, i da mu kažeš koji bi mu savjet dao. Znači da ga nađeš negdje u butiku tamo gde prodaje patike i sa svim strahovima i izazovima tad, znači verujem da ti je bilo teško da daš otkaz i da kažeš sebi da od sad samo ovo. Nije bilo lako. Nije bilo lako. Mogu da kažem iskreno da sam se jednom, bukvalno 6-7 meseci lomio, da li da dam otkaz, da li ću moći da živim od ovih prihoda, da li ću stvarno imati toliko posla, da li će mi ljudi stvarno verovati i sve, ali se ispostavilo posle tih 6-7 meseci, da kažem, odugovlačenja, ovaj mesec ću, pa neka još ovaj ću, i tamo i vamo rastezanje, na kraju sam presekao i ljudi su jednostavno, gledajući moje rezultate koji su stvarno odlični, vrhunski, pomogao stvarno mnogim ljudima i pomoću svakome, ko se bude prijavio i ko se bude pridržavao tog programa koji radim. I uvideo sam da je to bio, da kažem, pravi potez i sve, i mogu da kažem da sam sad, da kažem, drugačija osoba, jer imam tu samostalnost i slobodu da ne zavisi od nekog drugoga, da kažemo, da radim u nekoj firmi, da prodajem batike, majice i tako dalje, da služujem sada, prodajem neko svoje, da kažemo, znanje i pomažem drugim ljudima, što je stvarno veliki plus i velika nagrada. Prvo sam, da kažemo, dobio tu neku određenu, ako možda nazovemo, bolest koju sam rešio, da kažemo, prirodnim putem, ishranom i treningom, bez upotrebe lekova. Naravno, ne savjetujem ostalima da rade isto kao ja, jer sam ja to radio na svoju ruku, ipak su za to, da kažemo, stručni endokrinolozi i ostali doktori. Ali mogu da kažem da sam otprilike ostao isti čovek ovako po stavu i po razmišljanju, da me nije promenio, da kažemo, i taj sad prihod i sve, i ne gledam to jednostavno kao možda neki drugi ljudi. Da kažemo, donela mi je mogućnost da drugačije živim, ali sam okrenut ka poslu i cilj mi je da svakodnevnom nivou dođem do nekog novog klijenta, ali ne kao dodajući kroz novac, nego da tom nekom čoveku pomognem da izađe, da kažemo, iz tog nekog lošeg puta na kom se nalazi, a to je ishrana i fizička neaktivnost. I kako vidim sebe u budućnosti, pa neko sam koji ima stvarno, da kažemo, mnogo velike ciljeve, ambicije, čak neka ne mogu da spavam njih, to je vrlo često, sve, i mislim da bih voleo nekad u budućnosti da mi se to desi. Nikola će biti prvi pozvan da otvori neki restoran koji će biti, da kažemo, na konto insulinske rezistencije i totalno, da kažemo, iskren, koji će biti okrenut ka tom smjeru bez Karađorđević šnicli i to slično. Super. Drago mi je što si podelio priču sa nama, ovaj put i taj razvojni put, zato što mnogi ljudi imaju najveći problem da krenu. I stvarno jeste, čak znam i
sećam se tog razgovora kad smo pričali koliko je tebi bilo problem u stvari i da si čekao da se nešto desi što će te pokrenuti, znači da smo zacrtali neke određene ciljeve, da je e-book bio jedna od strategija. Pokretnica, bukvalno. Znači, koji je bio prvi i možda najlakši, mislim najlakši sad, sve je teško u tom trenutku kad si na početku, ali je najlakši deo da možeš odmah da dobiješ feedback od ljudi, da čim si prodao jednu veliku količinu, veliki broj njih je rekao ovo je super, ovo je dobro i pokrio si ogroman broj ljudi kojima realno ne možeš sad da odgovoriš svima nama sa sat vremena konsultacije. Bukvalno za 2 nedelje sam prodao sigurno 150 e-bookova, baš je bilo boom kad je izašao, tako da ja sam prezadovoljan. Nadam se da će i ostali biti. Pišite e-bookove. Super. Nemoj da vam drhti ruke. Dobro. Tako da, hvala ti što si podelio to. Nadam se da će u budućnosti biti još e-bookova i da će to evoluirati u neku, da kažem, drugu ideju, restoran i neku edukaciju i to je jedan mali korak, naravno, ali hvala ti što si podelio i sa mnom i što si meni učinio da prenesemo jedan utisak stvarno u oblasti fitnessa, da kažem i ishrane i jedne delatnosti koja je dosta sad popularna, hvala Bogu da je svest ljudi na tom nivou da stvarno ulažu u sebe i u svoje zdravlje. Polako se budemo. I psihičko i fizičko. Hvala ti puno na vremenu što si podelio uspeh. Hvala što si mi zvao. Mi nastavljamo dalje sa još nekim gostima koji se budu odazvali, naravno. Sve preporuke za Nikola. Hvala, jedin čovjek koji me zove Nikola, to je ili John. Draga, i majka me zove Johnny. Tako da, hvala vam puno. Ovo je bila jedna od kraćih intervjua i vidite razliku kad se radi intervju sa muškarcem i sa ženama. Znači, 11 minuta i 56 sekundi. Dragan je rekao sve što je imao na putu svoje transformacije. Nadam se da vam je ovo bilo korisno. Vidimo se u nekoj od narednih emisija hibridnog programa kako ostvariti svoj pasivni prihod putem e-booka i gledamo se, tu smo, Dragan i ja, kad budem imao ovakav bices do kraja, vidjet ćete, to je malo sad, to je Instagram, a ovo je realnost. Hvala puno, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav.